par minuta kreće. Lass dir nicht geheilt, halt da noch. Hier kommt es nicht. Brate, šta su sini ljudi gore, brate mi? A? Ja, ja, bo, zač, brate, da niš, brat, šta je? Dozvali. Koliko vam treba da dođe, da vam stane? Mehaničar, brate. Nemam dovoljno vazduha za moj auto, od, brate, sad ćemo do ove ljude rasteramo da može auto tu sisa, brate. Prekjevi.
Hvala, bro.